Što se tiče projekta Excellent SME Srbija, moram da kažem da je projekat izuzetno prihvaćen od strane privrede i da projekat pre svega ima cilj da promoviše dobre, uspešne firme, da ih umrežuje, to jest da im omogućava da međusobno sarađuju, jer kroz saradnju sa Privrednom komorom Srbije, sa našim IT partnerom Konetom i nas Kofasa kao pre svega jedna od najvećih osiguravajućih kuća koja daje kredibilnost tom projektu, mi smo uspeli da prepoznamo ono što je uspešno u srpskoj privredi, kao što sam i rekao, da umrežimo te kompanije i što je najbitnije zajedno sa našim partnerima da im omogućimo bolji privredni ambijent. Drugim rečima, projekat je uspešan, on se razvija, mi kao Kofa Srbija koji smo odgovorni takođe i za poslovanje u Crnoj Gori, razvijamo projekat, počet ćemo i u Crnoj Gori da razvijamo projekat Excellent SME koji je takođe prepoznat i od Privredne komore Crne Gore i ono kao što već znate, projekat će biti regionalnog karaktera, tu imamo Mađarsku koja će pristupiti projektu, Rumuniju koja je već aktivna od pre nekoliko meseci, tako da sve u svemu jedan pozitivan pogled i pozitivan stav u ovim veoma teškim vremenima.